najbolji arapski ženski brutalni parfemi koji koštaju u proseku 4000 dinara. Ajmo. Ćao parfemičari moji, to jest parfemičarke moje, ukoliko vas ima, nadam se da vas ima ipak par desetina, jer ovaj klip ne bi trebalo da propustite, zato što ću ove sljedeće parfeme o kojima ću da vam pričam su stvarno prebrutalni za vas. Ali pre toga ostavite mi like, subscribe, zapratite me na Instagramu i TikToku i na Facebooku, Facebook stranicu koju sam nedavno otvorio, zapratite me, to jest učlanite se u najbolju parfemsku grupu na Facebooku. Parfemska družina parfemičari, i kad smo se sve već dogovorili, kao i uvek, sad vas snimam malo ovako, poslije ću malo da menjamo kadrove, čisto da malo onako vam budem zanimljiviji, okej. Prvi parfem koji ću vam toplo da vam preporučim jeste parfem koji dolazi od kuće Paris Corner i parfem se zove Felicity. Felicita. Boca izgleda ovako, baš onako arapski raskošni fazon. Kako zapravo ovo miriše? Ovo miriše što sprejer, druže, a? Vidi ga sad. Slatko, kremasto, kao neki najlepši kolač, tako da, uglavnom, ako želite da budete pojeden od strane vašeg muškarca, nosit ćete ovaj parfem koji se zove Kai Felicity od Paris Cornera. Inspirisan je Kajali The Wedding Silk parfemom, tako da eto, to je neka koloracija, to jest i sam naziv, da, osjeća se onako baršonasto, svilenasto, slatko, kao neki najlepši kolač, što ima i vanile, ima i svega, i košta samo 3300 dinara na orientalnimirisi.rs. I kao što uvek kažem, povoljnije, sve ove parfeme koje ću sad vam pokažem ne možete naći nigde osim na orientalnimirisi.rs. Tako da, ukoliko si ona dama koja voli ovaj tip mirisa, gde će parfem da ti prebaci 6 sati uvek bez ikakvih problema, Kai Felicity parfem za tebe od kuće Paris Corner i košta, još jednom ponavljam, 3300 dinara, ali ostani sam do kraja klipa da vidiš kakve sve još parfeme ti spremam, pogotovo za ovaj deo gde sam rekao ukoliko želiš da budeš pojeden od svog muškarca. A sad idemo do parfema koji dolaze od kuće Latafa Angham i boca ovog parfema od 100 ml košta 4400 dinara. I boca stvarno izgleda onako malo moćno, da kažem. Inače, ovo je klon Burberry Goddess. Solidan, baš solidan sprejer. Ali je parfem skinut 1/1, košta samo 4400 dinara za 100 ml i ovo je najbolje skidanje Goddess Burberry, znači Burberry Goddess parfema, znate da ima TDT, EDP, vajda i parfum, kako već, ovo je nešto između toga, pričam, znači ženski parfem, ponavljam, znači za nekog ko premota klipa ne zna, najbolje skidanje Goddess Burberry ikad Goddess, znači ženski. Imamo mandarine, džumbira, malo bibera, malo pralina, iz baze dolazi vanila, mošus, znači onako baš pravi tipičan parfem, mislim skinuli su Burberry Goddess, tako da što se tiče samo skidanja, top, odličan balans nota, ja sam ga testirao, prsko koleginicama takođe kao i malo pređašnji, ali tako nekad ga testiram i na svoj koži, vidim kako se to otvori, kako će otprilike da radi i ovo prebacuje 6 sati bez ikakvih problema, realno može da se nosi i preko dana i uveče, deluje mi onako baš elegantno, tako da ako idete, na primjer, drage moje dame, sa nekim dečkom ili sa vašim dečkom, idete na neki 200. dejt ili na prvi dejt, ako želite da ostavite utisak ili želite da zadržite svog muškarca. Sad ja malo tu malo onako parafraziram, ali odličan za dejte, onako baš me onako lep, nežan, blago citrusno, začinjen, blago sladak, damski, elegantan, gde ćete bolje. Još jednom ponavljam, samo na orientalnimirisi.rs, 4400 dinara za 100 ml. Latafa Angham. I sad idemo za još jedno latafice i do flankera od čuvenog Anna Abijed, a to je Anna Abijed Coral. Kutija izgleda ovako, krajnje je cool, možda se izvadi, znači vidite ovde. I unutra je šta? Otprilike ista bočica kao što je bila Ana Abijed, ali ovo je sasvim drugačiji parfem. Izgleda su malo hteli da kloniraju Armafov čep, okej, čudno. Ali ovo je sad, ako ovo bilo baš za dame, neku eleganciju, malo onako, da kažem, devojke u 30. godinama, ovo je za vas, to je za devojke ispod 30 godina, mega clubbing priča. Preseksi, prezavodnička stvar, breskva, citrusi i takva fantastična izvedba note lubenice, tako da ako želite da budete hodajući koktel, slušajte i vi muškarci ako želite da vam draga dama bude to, ili imate nekom da poklonite, idete na neki rođendan, neko slavlje,
mlada osoba je u pitanju, ženska naravno, ovo je mega stvar. Ovdje je lubenica toliko izvedena savršeno da bukvalno se osjećate da koliko god ste nervozni, koliko god vam nešto smeta, miris ovog parfema vama popravlja raspoloženje. Tako da i onaj ko ga nosi osjećat će se moćno i onaj ko je pored njega osjećat će se stvarno fantastično jer je ovo izvedeno toliko savršeno da ja ne reći. 60 ml orientalmirisi.rs za samo 3200 dinara. Ponavljam, treći put nigdje nećete naći povoljnije nego na orientalmirisi.rs ove cene. Nemojte da vas pljačkaju na sajtovima koji inače i prodaju na crno. Latafa Ana Abijed Koral. I najluđi pakovanje sam ostavio za kraj samo za devojke koje bukvalno žele da budu pojedene kao šećerna vuna, kao marshmallow, kao onaj cupcake, onaj cheesecake i sve ono oko tih kolača slatkih. Gledajte ovo. Ovo je inače kutija. Parfem izgleda ovako. Dolazi u fazonu i parfem se zove Marshmallow Blush i dolazi kao onaj kao pismi, to je kao ona kutica, ono da se otvori ovako. Vidite, gledajte ovaj trip. Pa onda odavde se to povuče i unutra je parfem koji isto izgleda fantastično. Pazite kutiju, gas. Paris Corner Marshmallow Blush. Najbolji sprejer od svih, okej? Još jedan parfum koji je inspirisan Kajali parfemima. Kajali Yum Bouge Marshmallow. Kako god da se pravilno izgovara, ovo je mnogo lakše Marshmallow Blush, okej. Slušajte ovo, otvara se jagodom, malinom, limunom. U srednjim notama takozvani lift između gornjih i donjih nota, pored ostalih nota je nota, to jest akord šlaga. Pazite ovo. I u bazi imamo vanilu i akord marshmallowa, znači, kao što sam rekao, ako želite da budete onaj kolač sa malinom, jagodom, ona šećerna vuna, sve taj fazon da bi vas vaš dečko momak pojeo celu, bukvalno to je ovaj parfem. Znači, baš je toliko sladak, baš je toliko nežan, suptilan, ali opet prebacuje 6 sati i toliko je nenormalno. Evo, ja sam sada srećan, toliko me neki šećer udari u glavu, izaziva osjećanje sreće i zadovoljstva kada se nosi ovaj parfem. Tipično je ženski, opet kažem, ne delim miris na muški i ženski pol, ali svi ovi parfemi su realno ženski parfemi zbog te sladunjevosti i takvog tipa zavođenja u samoj boci parfema, to jest u samim bocama parfema. Ako želiš da budeš marshmallow blush i da te tvoj muškarac pojede, bukvalno, nosit ćeš marshmallow blush od kuće Paris Corner i ovaj parfem možeš jedino naći na orientalmirisi.rs po ceni od 4000 dinara za 100 ml. Tako da vidite, to je bilo to za ovaj klip. Malo drugačiji klip, malo drugačiji parfemi. Šerujte ovo da ovi ženski parfemi budu malo onako viđeniji, jer smo stvarno negdje zapostavili pripadnice lepšeg pola, ali uvek se trudim da izbacim nešto novo za njih, pogotovo ovako savršeno. Da, ostao sam vam dužan za svakog je neki klon, ovo je Wave Child. Parfem, inspiracija Wave Child Room, tako da, to jest Wave Child Room of 1015. Tako da sad smo sve to pokrili, naravno pišite u komentarima kako se vama sve ovo sviđa, po opisima, ako ste prvi put sada čuli za ovo. I dalje važi akcija ako poručiš jedan tamo parfem na sajtu orientalmirisi.rs, upišeš u napomeni koji to besplatan uzorak želiš i lagan i dobit ćeš 5 ml besplatno bilo kog uzorka koji oni imaju na sajtu kad napišeš tamo i to je to. Kao što rekao, pišite mi u komentarima kako se sve vama sviđa, čisto iz prezentacije, to jest tek ove devojke koje su zapravo ovo i probale, pišite mi obavezno, znam da vas ima 10-ak makar sigurno, kako se vama sve ovo sviđa. Ljudi, to je bilo to za ovaj klip, ljubi vas vaš brat i šta? Vidimo u sljedećem klipu.